Što se tiče same naše reprezentacije, mi možemo samo timski da zgazimo Švajcarce. Mi nemamo kalkulaciju nikakvu. Znači, mi moramo da dobijemo kalkulator. Ti drže Švajcarci, a znamo kakvi su njihovi brojevi. Tako da je to vrlo jednostavno. Mi imamo jako dobre i sposobne igrače koji, ako budu na nivou svojih mogućnosti, mogu da odigraju jednu jako dobru i kvalitetnu utakmicu, ali samo ako budu na svom nivou kao što su bili u kvalifikacijama. To je jedna ofanzivna, dobra ekipa. Kosić se vratio, što je veoma bitno. Petričov momak preko 11 km na levoj strani. Zatvorio je bukvalno. Živković je isto odigrao odličnu utakmicu. Mali Maksimović odlično na presing izlazio i kod drugog gola. Tadić oduzeo jednu loptu, iako se s vama slažem, nije na nivou onom koji je bio, ali se kod njega vidi da je kapiten i da hoće. Ono uklizavanje kod trećeg gola je nešto što je jako dobro i kvalitetno bilo i vidjeti, koje je imalo i efekat. Dali smo 3 gola, posle je nastupilo to rasulo, ali generalno imamo čemu da se nadamo jer imamo dobre igrače. Imamo dobre igrače. Pazite, Mitrović je momak koji nema ritam. Nije imao ritam, ali je na ovoj drugoj utakmici imao strašan dribling. Desnom, udarac levom, koji igrao fudbal, zna o čemu pričam. Imao je 100% šanse koje je promašio, ali to promašio igrač koji nema ritam, koji nije u formi. Ali je dobro da uđe u šansu. Znači, dobro je i da promašuješ. Najgore za centrafora kad te nema nigde, kad te traže dvogledom. Ovako, kad promašiš, ulaziš u ritam i ja mislim da, opet ponavljam, da bi on mogao da bude jedan jako veliki adut na ovoj utakmici, pogotovo što ćemo mi morati da pravimo napade na njihov gol, nemamo šta da kalkulišemo. Hoće li onda značiti to da će uvesti u igru odmah od početka i Vlahovića? Pa ja da vam kažem nešto, prošli put smo oba dvojica pogodili sastav tima. Nekako bi bilo čudno da 2 Srbina 2 puta pogode, pa da se složimo da igra i Mitrović i Vlahović. Ali realno, evo ja da sam na mjestu selektora, ja bi opet krenuo samo sa Mitrovićem, a pripremao u poluvremenu zavisno od rezultata Vlahovića.